Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Evo sad će šef nešto reći svoje izlaganje. Ajde šefe, vi recite kaj hoćete. Ajde, tamo je kamera, izvolite. Ja slušam pozorno. Lupače. Dragi naši, evo, danas smo bili u Kauflandu. I ovo što vidite da je kutija otvorena, to je neko u Kauflandu potirati. Da. A, je Kaufland je to. Evo vidite, to znači novi ulošci za vrč. Za vrč. To je sad neko novo pakiranje, vidjet ćemo da to paše. Kupili smo jedan dobar papir, jer moj dragi curi nos. I dobro uvijek dođe, evo stine se te pogledaj službeno. Uhu. Kupili smo jednu golu. Kako? Ekstra puretina tuj. Evo je. Da, sine. Gol, opet za ovaj... A znate kak je bilo to nogometno, kaj je već bilo? Onda smo... Pa u tom... Da, kupili smo jednu zimsku. Treba su mi za tijesto. Onda moja draga je uzela 4 komada, ne znam na kaj vas ovo podsjeća. Ali na mene jako dobro nešto pocijeti. Da, šta što ti? Da. Da? Mač. Na mač, da. Ali ima 2 verzije. Dobro, ajde malo sad. Još evo to. I kupili smo 2 ledena čaja. Da. 2 ledena čaja. 2 ledena čaja smo kupili. Ivane, dobro je, smiri se malo. Dobro, nemoj se ljuti, dobro je njega, pusti ga. Da. Sad će si dobiti, sad će si nama dati. I moja draga je kupila. Da. Eto, ljudeki. Hvala na gledanju, vidimo se u idućem videu, komentirajte, šerajte, lajkajte i sve drugo i mi se vidimo u idućem videu.